Reci te kad može. Može. Čekaj. Ne treba ti sad bubica, nema muzike. Može. Može. Bravo, lepo izgledate večeras. Da li ste spremni za Modi Provod? Ja hvala na komplimentima, mi smo uvek spremni za jer je ovako lepo. Lepo ovo, tako da dosta naših kolega i jako se radimo zbog toga. I da, i našu koleginicu s mojeg staknučenja. Udamo konačno, to nam je jako milo. Da li ćete možda i vi zapravati? Pa, sigurno, ako se ukaže da. Prilika... Nećemo se otimati za mikrofon, ali ako se ukaže prilika, zapojavat ćemo. Koji savjet ste dali kada je brak u pitanju? Pa generalno, da ja ne volim istrajna. Da... da ima čarču i Stevanu, da, da, da imaju strpljenje i da su istrajni. Da li biste dodali nešto? Pa mislim da je to sasvim dovoljno. Nekako smo svedoci sve više razvoda na estradi, bukvalno svake nedelje po jedan. Kako vi opstajete eto, posle toliko godina? Koji je recept za taj, da kažemo, dug i srećan brak? Pa sramota nas i mi da objavimo. Recepta nema. Pa rekli smo samo istrajnost, strpljenje i mislim da nekako tolerancija. Glupo je da ljudima daju neki savjet i da nešto suviše pametuju, ali smatram da se prije svega treba ulaziti u brak iz ljubavi i da negdje, da postoji tolerancija neka koja je neophodna i u prijateljstvu, bilo kom odnosu da bi se moglo funkcionisati on na duže staze. Ali prevashodno ljudi trebaju da ulaze u odnos iz ljubavi, jer nekako danas je sve to poništeno i smatram da je nekako banalizovano zato što ljudi iz koristi ulaze i u prijateljstva, a dešava se često i brakove, onda... Eto kako trajamo, je vidite. Sad kad vidite ovo veselje, da li poželite reprizu vašeg venčanja, veselja i svega? Pa ne, iskreno ja poželim one neke zajedničke trenutke, da ih je što više da smo sanji, na miru, iskreno, meni je taj dan, kad se sjetim tog dana, bio je jako naporan, jer sam došao iz Banja Luke, onako sa nastupom i... Bilo stresno. Kako da ne, jeste. Ali generalno i dan pre i na taj dan. Radimo takav posao da smo često okruženi ovim veseljima. Nama je nekad je više nedostaviti neki, ajde kažem, spojim tim i trenuci nego zajednički. Neke obične stvari, eto tako, to je neki a veselja, ajde se drugi vesele, mi su već svoje obavili. Saša, ove godine u septembru je bilo 15 godina kako ste se prvi put pojavili na sceni Granda i započela ta vaša sezona takmičenja. Tako je, zamislio tako samostari. Po spisku koji stoji, očigledno je da ćete se večeras svi okupiti. Kada ste se poslednji put negde okupili iz dvoje sezone svi? Pa ja mislim kad smo radili negde top 12, bukvalno pre nego što smo se onako svi rastali kad je neko krenuo da radi, ali mislim da jako dugo. Tako da radujem se, još jedan razlog više. Malo i ovako. Pa tebi ne treba, ja meni treba. Tebi ne treba ništa. Ajde, legendo. Ti si došla da odeš. Ti si došla da odeš. To je to. Što? Šta ćeš pored nas? Šta ćeš pored nas? Znaš ti ko su pored nas? Evo, Nikoline. Evo, doći, malo pančice mi uvali neku... Što ih treba? Nacrtali su jedno što se vidi nešto. Pa ne mogu da se smijem. Dobro dan svima. Ste dobro? Ne vaše. Više vam pogledam. Veće mi je. Nek sad čekaj. Kada? Ćao, ajmo da to zaka da obavimo ovo. Aj sa ženom da te slikam, aj. Može i ono tako. Ajde, ženom podijem. Tek se navi. Da vidite koliko njemu treba. Evo, da se... može pogled u sredinu? Pogled ovde. 1, 2, 3. Vamo, vamo, na aparat. Ovde je slavo. Divno, hvala vam. Hvala. Hvala.